Dobro jutro. Utorak je danas, 23. novembar. Već nekoliko dana radnici firme iz Vranja rade na sanaciji ovog klizišta. Ovo su momci ispred koji su me baš ljubazno dočekali. A što se ne radi sad? A? Kamioni se čekaju. A, da, za utovar. To će biti, Boga mi. Dobar posao. Gledaj kako je zemstvo. I glina i...